謎の出しの島の。マジで。ボドカ。口からスカイプ。気持ち悪くて飛んでた。ねえねえ。哦，你不能学简单，不能学简单。哇。Hey,
Čo? Ja aj ty, dá sa nakýpim. Ja komu rada počne? Môžeš sama? A ja. Aj ten si ty pomagneš. Počne, dojda ľudí dve teky, ty si gotov. Da. Dobro? Da, evo, mi je sad znao. Ti je bila. Bila. Ja dobro. Što je tu? Dobro, i što ima dobro? I posle? Novi pojeftino je, novi restorani imaš i svinsko, imaš i svinsko. U Albanije je pesok, a u OAV karpe je svinsko. To pripada gradskoj kući, što bi trebalo i to da zauzeto, pa ne? Pesa djelovno. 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 Pa vidite, slika me čovjek. Ovo su gledači. Znaš li šta to znači imati gledalce? Premija i čokolači nam. Komšice doma. Taman sam htjela biti na njeke, ne može to. Pa treba da dođu. Ja glasam da me ne čekaju. Pa ne kručaj i Oh,
jake su. E, stari. Smo spremni. Smo spremni. Dobro došli, moji dragi gosti. Bolje vas našli, domaćini. Izvolite. Hvala lepo. Uvelite. Ja imam čeru, ja imam čer, a vi imate sina. Ja nem sina. Gde ste, da ste htjela bi da znam. Na sve strane glasna, gde ste, hoću da su dan. I mila mi velinana, nemoj čeri gubi dana, već gledaj kome da te dam. I mila mi velinana, nemoj čeri gubi dana, već gledaj kome da te dam. Čuvenuje ranje, pite lica rumena. Šta stojiš ti, visirova ta? Ne, ne, pa ta, ne, ne, ne. Nas opustili već. Ko? Pa tamo na uvozu. Pa to je otvoreno uvek. Pa to je otvoreno uvek. A ne, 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 ne. Tamo je za gospodin, ja vam žao. Gospodin, u kvalno vreko. Rekli su kod ljudi ste kod Igora, da ste sve rešeno. Sve rešeno. Sve rešeno. Tako su rekli. Sve. Rekli su možete ući slobodno. Onda dobiješ ključe. Osim ključe je manastir. Ne, ključe je pakla. Pakla? Otvaraj, da ne bi razumio. Pica ne cimunu promoši. Nemojte se zadržavaš. Neću, evo ja ću odmah izaći. Hoću. Nemojte se ti podržiti. Hajde zajedno ćemo da vidimo. Zadnji plaćam. Zadnji plaćam. Dobro, vi ne morate ulaziti. Skoro. E, pa tamo je zima garant. Dobro, je zima. Kao di duva. Joj moram na veći. A tam nisi imao di, a? Nema mlade. Nema mlade, ajde da si idemo, ajde. Da ti ljubiš nekog ovako. Ne, saš vidi to ovako. Samo što smo našli, vidi. Nije sramota što ti ljubiš mladog momka. Što nema broj, ja ti broću. Ne, čekaj, sad će. Ode stavljamo nema broj. E, štiki. Ono što bivaju iza nas. Lepo, na penđeru. Vlada, kako penđeru. Samo ovo što još i varat. Ajde. Znači, to nije to. To nije to? To nije to. A, pa mi drugo nešto nemamo. Ajde, pogledaj to opet. Jel možeš komu dođe da vidi? Saži mala, izađi mala, izađi mala, izađi mala. Ej,
Imam srce, što mi linice dala.
Ti si mori da tebi. Ja se sakam za tebe pevam.
srce moje Jovanu. Tvoja krama i kamo i tebe ne treba šta, kraj ne da joj srce moje Jovanu. Yeah.
rečeno, okreni se levo, pa pogledaj svoje uče bilo. Evo, ovo znam ovako igrat. Zaigraj se stajkom, osud naše, naše, nauči me mlade, kako mi u gospodini znate. Ajde, mladoženje, mrdaj. Mrdaj, mrdaj. Zašto nisam poletao već? Kod pička ti zove? Prijez da poli. On je vaš u govoru. A ti da ste dobio ovako mora obrtu. A sviraj džeđo, samo nemoj stati. Ova svadba uvek će da se pamti. Evo i starojka, u starojka, žena ko devojka. Propovima, samo kod ocura, najlepša je kubina frizura. Jo, a mi se neće, doba je uvijek, što je gleda. Sada se ženi, osju života Slušaj!
sve karva. Dosega su majka slušala, posega je sluša sve.
Весен ти розігна. Сунце моє мало. Что се боли, как сердце вздыше, что се чува свет.